Da li vi možete, znate, gospođo Brnabić, da li možete prepoznate, pošto je ministar Mali takođe citirao na početku jednog nepoznatog govornika sa onih 1000 evra, posle smo otkrili ko je, da li znate ko je rekao, ja imam teoriju da kod da kod nas uopšte neće doći virus, da virus uopšte neće doći kod nas. To je rečeno 28. februara pre Novi Stalu. Jedan drugi predstavnik struke, je rekao korona nestaje za 2 meseca. Da je to rečeno danas, to bi bilo relativno prihvatljiva, optimistička, relativno prihvatljiva izjava. Ali to je rečeno 29. februara. Korona nestaje za dva meseca. Da li se prisjećate gospodina Lončar, koji je obećavao i koji je rekao da mi možemo napraviti vakcinu za kineski virus? Pa je onda to preneto, sucijalno tabloidi su preneli kako Srbi otkrivaju vakcinu protiv koronavirusa. Da li se sećate, gospodin Brnabić, ko je rekao da 20 puta više ljudi svakog dana umre od ujeda komarca nego od ovog virusa? Da li se sećate, gospodin Lončar, ko je rekao da je koronavirus slabiji od sezonskog gripa, da više ljudi umre od sezonskog gripa nego od koronavirusa? To nije bilo negde u decembru ili januaru, nego 26. februara 2020. godine. Slažem se ja da neke stvari se nisu znali, ali mi govorimo ovde o kraju februara. Previše je bilo takvih izjava.